Rat, mart 1994. godine. U Frankfurtu sam nakratko, nimalo dobrim povodom. Traži me Halid Bešlić. Sastajemo se u rano jutro u malom bosanskom hotelu. Nije spavao. Koncert je završio prije samo par sati. Pričamo o ratu u Sarajevu, raj, plače. U mali hotelski restoran nijotkud, dakle iz Bosne, dolazi ranjenik na štakama, mlad, 30 godina, lijep, toliko ranjen da je čudo da se drži za štake. Stiljiv, kulturan. Treba mu pomoć, ali je ne traži. Neće da smeta, hoće da ide. Halid iz džepa vadi poveliku gutu para, maraka, i daje mu. Stiljivi borac, ranjenik, tiho odlazi sa suzama. Imam slobodu da ga pitam, koliko si mu dao? Sve. Sve od koncerta sinoć, kaže. A koliko je bilo? Ne znam, veli. Je li tebi išta ostalo? Nije, tiho kaže. Ja sam ovo vidio, a oni koji su bili s njim stalno kažu da je stalno tako i davao. Nije znala lijeva ruka šta je koliko daje desna. Otišao je čovjek koji je više dao drugima nego sebi što je ostavio. Više nam poklonio ljubav i razumijevanje vremena nego što je za sebe tražio. Mir, novembar 2015. godine. Face pod sankcijama, vlasti, ni marke marketinga. Otvaramo studio My Face. Halid zove, ima ideju. Organizovat će koncert u My Face studiju. On pjevati, orkestar svirati, džabe, da bi nas pogurao. A mi koliko naplatimo, naplatimo. Pjevao je da bismo mi mogli pričati.